Ćao, ćao i dobrodošli u moj novi vlog. Kako ste vi meni? Nadam se da ste lijepo proveli godišnje odmore i ovo leto. Mi smo se pre 5 dana vratili kući i verovala ili ne, ja sam sinoć kupila kartu da ponovo idem za Srbiju, to jest za Hrvatsku. Lijep je povod, idem na jednu svadbu i mnogo sam srećna, mnogo mi je drago. Zbog toga vidjet ću baš drage ljude tamo. Bilo je neizvesno, bukvalno do sinoć kasno, da li ću ići, neću ići i ipak sam kupila karte i tako da je meni ostalo bukvalno samo danas da se pripremim za tu svadbu i da kod kuće sve pripremim, da ostavim da sve bude ok. Malo mi jeste stresno, ali s jedne strane stresno u smislu što imam puno toga, a kratko vremena, ali opušteno. Mnogo je lep povod i neću ništa da kvarim. Nismo se dugo družili u ovoj mojoj divnoj kuhinjici. Spremam večeru, kuvam supicu i sad ću da pohujem meso, piletinu. Šta još, za neki pola sata treba da vodim Lili na gimnastiku. Lili, gde si? Dođi da mi se javiš. Vodim nju na gimnastiku, danas je prvi trening posle odmora. Aj, si srećna zbog toga? Da. Čekaj. Mogla si da odeš, da se presvučeš za gimnastiku, nećemo stići sve. Ajde. Ajde, idi se presvuci, gore ti je u ormaru sve što ti treba. A da ne pričam da za svadbu još nisam počela ni da se spremam, nemam pojma ni šta ću da obučem, to me tek čeka da večeras da sve pripremim, ali duga je noć, opušteno. Idem sada da kuvam, da pripremim ovo da završim, pa da stignemo na gimnastiku. Toliko od jučerašnjeg snimanja, nisam bukvalno stigla da vam snimam jer je sve bilo na brzinu i evo sada je tačno ujutro 6:57, na putu sam za aerodrom, imam let u 9 sati, već oko podne bi trebala da sam u Ugrinovcima. Tako da se nadam da će sve ići po planu i programu, da neće biti nekih kašnjenja i ostalo. Kada dođem u Beograd, tamo sam već kod kume zakazala farbanje, sređivanje kose, tako da ja mislim da je sve spremno. Ušla sam sad u tunel, možda me malo slabije vidite. Uglavnom, da, izveštavam dalje kako teče ovaj moj iznenadni put i odlazak na svadbu. Stigla sam na aerodrom, avion malo kasni, ali bitno da sam ja stigla, da ja ne kasnim. Brat je tu, čekamo, ima dosta ljudi, let je kasnio. Ali sa vizerom smo već navikli na takve situacije. Ranac je prošao, iako malo prelazi mere dozvoljene, ali nisam imala problema, tako da za sad je sve ok. Ajmo, puštaj nas. Evo me, stigla sam, krenula sam da se raspakujem. Prvo sam bila gore kod brata, odmah sam trčala da moju malu Lanu izljubim, da se izigram sa njom. Letos kad smo bili ovdje, moj brat je postao tata, ja sam postala tetka i bilo mi je jako teško da se odvojim od bebe i sad sam bila mnogo srećna što mogu ponovo da je izmazim i izgnječim i izljubim. Sad sam ih ostavila gore da odmaraju, a ja sam došla da raspakujem ovaj kofer. Hvala mi kamera. Stojite na jastuku, pa na baby puderu, pa kamera. I došla sam da raspakujem ovaj kofer, nemam puno, zato što sam svega ovdje 2 dana, znači 2,5 dana. Ujutro idem kod frizera, sređujem kosu, snimit ću vam i to. Jutro sam rano ustala, tako da hoću sad malo da dođem sebi da odmorim. Ali prvo sve ovo treba da se raspakuje. Slavna youtuberka je zaboravila kameru. Snimam telefonom, nadam se da će biti ok rezolucija. Rekla sam da ću da snimim kad dođem u salon Rosana, kod moje ume. Farbanje je u toku. Snimam vam na kraju kako će to da izgleda. Ovo boja obećava. Da vam pokažem kako to izgleda.
radni dan u salonu Rosana. Puni salon. Vrijedni smo. Svašta se prodaje ovdje. I rakija i preparati. Frizura gotova. Došla sam kod sestre i sad ćemo da se sređujemo. Preslačimo ovdje kod nje i šminkamo. Mislim da će onda to biti to. Da si spremna za sređivanje? Ajmo. Bože dragi, ovaj vlog znači apa drapa. Ja samo kao nešto hoću da snimim i onda ne snimim. Htjela sam da snimim kako se spremamo, ali eto, žurile smo u kupatilu, u brusevima i nije bilo baš za snimanje. Evo, sad smo na granici, izgubit ćemo sigurno preko pola sata, gužva je. Evo kako to izgleda, ljudi šetaju i mi tako sedimo, nerviramo se što nećemo stići na početak, ali nema veze, stići ćemo. Evo vidite kako smo lepe, našminkane, Goca će da promeni, Goca vozi pa ni ta se izgužva, ona će da promeni garderobu. Kasnije, na parkingu negde. To ćemo da smislimo. A ja ću da, dok čekam da završim još jedan sloj noktiju, zaboravila sam da nalakiram, pa ću da iskoristim priliku što stojimo na granici da to uradim. Ništa, obaveštavam vas dalje. Blagi slom živaca. Već smo sat i po vremena na granici. Znači, od zadnjeg puta što sam se javila, nismo se pomerili kilometar. Kasnimo na svadbu. Sigurno sat i po do 2, ako ne bude još gore stanje od toga. Ja sam doživjela već blagi slom živaca, mnogo mi je krivo, ne znam šta se dešava, čak ni u suprotnom pravcu ne prolaze auta. Da bar prođe jedan auto, da se bar pomeramo, mislim, totalno je nelogično. I gladna sam, žedna sam, uskoro ću vjerojatno morati u WC. Sreća ima ovdje ovi suncokreti tamo, pa ću da prošetam sve ovako u haljinici i štiklicama. Sad sam proveravala datum na pasoš da mi ne istekne dok ne pređem. Ljudi moji, znate koliko ja zemalja prođem od Švedske, pa sam putovala bukvalno od Švedske do Grčke, Španije, gdje smo sve išli, ovako šta... Sad Srbija ima ove granice i ovo se dešava i ja ne znam šta rade. Zvali smo granični prilaz, Goca je zvala i rekli su kao sada je smena, to je bilo previše od pola sata. A nije? Je, pola sata sigurno. Aj, kad si zvala? Evo sad ću ti kažem. Zvala sam granični prilaz pre 25 minuta jebo. 25 minuta, oni su rekli sad je smena, otvorit ćemo 3 trake, prolazite, ne brinite. Ne znaju da nam kažu zadržavanje. Tata me iz Švedske zove, ali on ne zna da sam ja ovdje. Emituješ live. Gospode Bože. Čekaj da ga nazovem na Viber, da vidim šta me treba. Vjerojatno hoće da mi dođe u goste. On 100% ne zna da sam ja, ne hoće da ga nazovem. Ne znam, ne mogu da ga dobijem, valjda mi slabi internet. Nije ni bitno, u svakom slučaju krenuli smo malo se pomeramo, ajde javljam šta se dešava. Ne znam da li da se sad smijem ili da plačem, na ivici sam suza iskreno. Mrkli mrake na polju, osvjetlila sam se telefonom da me vidite. Znači evo za nekih 7 minuta će biti tačno 3 sata kako smo na granici. I čini mi se ćemo još nekih bar pola sata. I onda imamo još neki sat vremena do sale, što bi u najboljem slučaju bilo da kasnimo 3 sata na svadbu. Gledamo snimke, stavljaju neke storije na Instagram, sestra nam šalje ova 3. srećnica koja je tamo. Večera je već u toku, kumovi su održali govor, prvi ples je otplesan. Eto šta da vam kažem, ceo ovaj put iz Švedske se sav svodio na to da bi ja stigla na tu svadbu i sad sam ja u stanju da se razmišljam da li da se okrenem i vratim kod mame. Ne znam, eto ja ne znam, bukvalno mi se sad već plače. Goca više nema ni reči, ona jedna. Ja malo tešim, malo... Ne znam, da razmišljam da li se... Šta je, ovo ludost ili nije do kraja ići ili da okrenemo ovdje još dok smo s naše strane, ne znam.
raspaju, da nam se, frizure nam se raspadaju, šminka nam se topi. A ne, u fazonu sam tu, samo sad kad smo dođe, kad smo toliko čekali da odemo, pa makar malo da budemo, eto, ne znam. Pa to i mene, mislim da kočnice krećemo. Pomerala se. Ako ništa drugo, ja i Goca smo se izdružili, ispričali. Uslovi su užasni, nemamo ni WC, sad već 3 sata, sad polako je već pregladnela sam, sad više nisam ni gladna, pregladnela sam, žedna jesam i to me prestaje, to je valjda ona, to je sad stanje kad organizam čuva sve zalihe, sad više ne osjećam ni žed ni glad, sad je problem što polako počinje da mi se piški. A ovdje WC-a nema, usred smo nekih njiva, tačno ovoj haljinici i štiklicama ćuću te suncokrete, verovatno. Evo Goca na vode. Ništa, eto ja se javljam kad pređemo granicu. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 elegantice, pesirano, dirano te bel tor. Ovo teške neki reči. Ćao, čao, čao, Bela, i dalje smo na granici. Ovo je nova faza. Mladencima smo poslali poruku. Ćao. Nadam se da se lepo provodite. Evo, mi smo već 3 sata na granici. Imali smo veliku želju da dođemo i još uvijek ne odustajemo, ali eto, čisto da znaš da smo tvoju svadbu presedeli na granici. I da nam je jako žao. Jako nam je žao, ali nadam se da je vama super. Ali i dalje ne odustajemo. Srećna vest je ta što vidimo granicu, što ćemo stvarno uskoro da pređemo. Dobili smo informacije da je večera tamo upravo završena i muzika je počela, tako da nadam se da stižemo na najlepše i da će konobari da nam iznesu večeru, jer ja počinjem da, ja sam mnogo gadna. Da se gubiš? Ja sam mnogo gadna kad sam gladna i da, počinjem da se gubim i svašta nešto i tako da sad je faza dok smeka. Sad ćemo Goca presjećemo da... Da, još malo. Hoćete i to da vam snima? Da, sad sam i ja gladna čak. 4,5 sata posle mi smo prešle napokon granicu. Da, kasno je. Sad čućemo i rekli smo kad se približimo tamo čućemo ako bude uskoro fajront na svadbi. Nažalost ne vredi. Mi smo dale sve od sebe, ali sudbina je očigledno želela drugačije. Tužna priča života moga. Jako smo umorne, da, iscrpljene i eto, stigle, ipak odlučile da dođemo, makar jedno piće da popijemo. Zovemo Jacu, sada sestru, da vidimo samo, da ovdje ima više sali i o njoj se telefon ugasi, moram kuma. Čekaj, sam da izađe. Ajde izađeš, da čisto da znamo da li smo ispred dobre sale. Ajde. Da nas sačekaš. Na neki način. Sad će on izaći. Tako da svadba. Idemo. Evo, dočekao me moj kum. Stigli smo. Goca, stigle smo. Sačekaj. Ugas to. Ne smijem. Jel se vuče gura, šta radi? Jesi?
sletela kući, sletela u Švedsku. Dočekalo me lepo vreme, sunčano. Frizura još traje, 3. dan. Bravo za Rosanu. I to bi otprilike bio kraj ovoga vloga. Imala sam trnovit put, što bi rekla moja sestra Šejla, do svadbe, ali se isplatilo. Utisci su super, sve je bilo lepo. Sada je vreme da se vratim kućici. Hvala puno što ste bili uz mene i u ovoj avanturi. Halo, ljubavi!